Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim na predivnoj Cvetkovoj pijaci ili, kako je nazivaju mnogi, i pijaca na Zvezdari. I hajde zajedno da vidimo šta su nam proizvođači sve lepo, sveže, ali pre svega zdravo pripremili za danas. Uživajte! Kada dođem na ovu divnu pijacu, onda definitivno biram najbolje proizvođače. Jedan od njih je danas pored mene. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, umorno. Ali uvek nasmeni. Hvala Bogu, nego šta ćemo, nego da budemo nasmeni. U ovom ludom vremenu treba da budemo nasmejani i raspoloženi. I ako smo mi dobro, bit će i drugi dobro. Prenosi se ta energija definitivno. Evo ja ću da vam pomognem da izmerim odmah na početku emisije. Koliko je ova? To je 55 dinara, a treba 50. Da date. Fantazija. Dobar dan, poštovanje, kako ste? To je Marela. Ništa Marela, prelepa, 150. Pa nije skupa. Može da se pravi slobodno? Može, što da ne, lako izlazi koštica. Pogledaj slobodno, vidi, Micka. Da, mogu da izlazim. Može, može, može. I sitnu košticu ima, mesnata, lepa i odlično izlazi. Vidi, evo, pogledaj. Vidi. Oni prvo kilo za probu, pa onda... Može, šefe. Sve može. Da ostane kilo. Nemoj da špinuješ šećer, nego samo uzmeš i sipaš preko očišćenih, sipaš šećer i ona otpusti sok. Vrlo brzo se skuva i bude ti gusto, lepo, slatko. Koliko dakle ima? Kilogram. A, gospođa moja hoće za 200 dinara. Ukucaj sine tu. 150, tako. Aha. Ne, ne, pogrešila. Čekaj, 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 izvini. 150. Ajmo ponovo. 150, evo. Evo, 218, 200 dinara, dušo. 200 dinara, uvek častite. Pa nego šta? Pa dobro. To su moje mušterije. Hvala. 50. Moram da budem fina da častim, nego šta? Evo, dušo. Stalne mušterije. Hvala, prijatno, jeste. Odakle ste? Iz Dražnja. Kada pričamo o kajsijama, kada pričamo o breskvama, to je nekako sad prvo došlo, tek će dolaziti sorte i sorte. Koje su ovo sorte u pitanju? Ovo vam je ova rana kajsija koja je slabo rodila, ali dosta je izmrzla, zato što je bio mraz, ali je slatka, malo je čvršća zato što je sveže ubrana. Breskva ova se ne odvaja od koštice, ali je za ovo vreme odlična za vrućinu, da se malo raskladi, da se pojede prija. Kada dođu stalne mušterije, da li prvo što pitaju, to je definitivno da li se odvaja košnica? Uvek, uvek to pitaju, iako znaju godinama da se tek treća, posle treće sorte odvajaju košnice. Znači tek u avgustu? Ne, tek u julu, negde početkom jula. Aha, početkom jula, znači kreće pa traje sve do... Jeste, pa traje do septembra. Ima i ona i oktobarka, ali sad sve to ranije stiže, pa i ona stiže ranije. Dobro, kada pričamo o ostalom voću, imamo višnju, dali ste fantastičan recept, to smo snimili odmah na početku emisije, nisam htjela da vas prekidam. Dobro. Žena hoće da napravi šta? Slatko. Ne treba špinovati šećer sa vodom, jer ove godine je voće puno vode zato što je bilo dosta kiše. I onda samo treba očistiti voće. Ova višnja je fantastična, ima sitnu košticu i vrlo se lako vadi. Znači, samo se izvadi, stavi se u šerpu, koliko kilograma očišćene višnje, toliko kilograma šećera, dobijete fantastično slatko. Znači, ništa voda? Ništa voda, ništa. Ništa sem voće i šećera? Ništa. A da li, kada pričamo o stalnim mušterijama, da li volite kada oni stalno dolaze kod vas, a znam da stalno dolaze, i šta im kažete zbog čega i šta oni vama kažu zbog čega oni dolaze kod vas? Pa ja sam ovde preko 30 godina na pijaci i verujte, sve što donesem ja to prodam u danu. Dolaze mušterije uvek stalne i ja ne gledam da li će da odu na drugo mesto, mislim da uvek dođu kod mene, jer ne bi kupili na drugom mestu breskvu i došli da kupe kod mene. Uvek im dam malo više, uvek ih častim, uvek im dam povoljniju cenu i samim tim će da dođu kod mene. Gospodin je kupio kajsije i breskve, a onda je dobio na poklon višnje. I višnje, jeste, dobio je na poklon višnje, jer on svo voće, znači počeo od jagoda, pa nadalje kupuje kod mene. Kada pričamo o pijaci, koliko ste godina ovde? Ja sam ovde od 84. godine, znači evo 39. Jesam starija, sam ovde i ovde sam decu iškolovala sa ove pijace. Znači sve, ja mnogo volim pijacu i volim da pričam sa ljudima. Ili ima neko u okruženju da je duže od vas na pijac? Ne.
Ne, ne, ne. Doduše jesu ovi Leskovčani, jesu. Ovi dole skroz, Leskovčani, ali ovde jesu. Oko ovde, vas nema. Nema, nema. Ja sam ovde najmatorija. Da ne kažem najstarija, eto. Rekli ste, decu ste odškolovali. Jesam, jesam. Lepo i ponosim se, ponosim se sa decom. Imam divno troje dece. Četvoro unučiće, peto na putu. Znači, presrećna. Presrećna jedna baka. A pre, kada ste dolazili, tačnije prvi put kada ste došli na pijacu, da? Kako je to tada izgledalo? Da li se sećate vašeg prvog dana na pijaci? Uvek se ću da se sećam. Prvog dana na pijacu, kad sam došla, bila sam skroz na kraju dole, jer tu je bila slobodna jedna tezga koju sam ja uplatila i imala sam krastavce. Znači, posejala sam 60 ari krastavaca i to sam donela. Verujte mi da sam mnogo lepo prošla i videla sam šta, da imate ljudi koji su i sa ove strane tezge i sa ove ljudi, a imate neljude i sa ove strane i sa ove. I onda sam se usmerila da to budu samo ljudi, da budu uvek nasmijani, da budu dobri, eto, prijatni, kao što ste vi, lepi, takvi. Dobro jutro, dragi naši, dobrodošli u Savet nutricioniste. Danas pričamo o zdravim i jutarnjim navikama. A kada kažemo jutarnje navike, onda definitivno pomislite na kafu. Da li je kafa dobra, saznaćemo od naše drage nutricionistkinje Tatjane. Tatjana, pa da li je kafa dobra i da li se kafa preporučuje za jutarnju dobrodošlicu? Nikako ne bi je niko, verujem, od mojih kolega preporučio, a sada ću vam objasniti i zašto. Naime, kroz svoju praksu imam podatke od svih pacijenata, ono što ih uvek pitamo to je neki dnevnik ishrane i koje su njihove navike. Šta se dešava? Najčešće pacijenti koji imaju problema ili sa težinom ili drugih zdravstvenih problema, shvatili smo da oni imaju jako loše jutarnje navike, a to je, rekao bih, najvažniji deo dana. Jako je bitno kako počinjemo dan i da li sve radimo kako treba. Ti pacijenti najčešće šta rade? Ustanu, ne doručkuju, ne piju nikakvu tečnost i popiju prvu jutarnju kafu. Kad unesu kafu, iritiraju sluznicu želuca, koji dodatno reaguje, stvore lažan osjećaj sitosti, inhibiraju lučenje bitnih enzima koji su nam neophodni za varenje, ne piju usto nikakvu tečnost, naknadno pogoršavaju dehidrataciju organizma i sveukupno doprinose jednom lošem statusu i buđenju. Ja bih objasnila sa par naučnih činjenica, napomenula bi da je telo uslovljeno takozvanim cirkadijanskim ritmovima. Šta to znači? Da uticaj hormona koji su nam bitni za druge funkcije, ali isto tako i za metaboličke funkcije u telu, pa i samim tim i za proces redukcije ukoliko o tome pričamo, imaju svoj ritam koji je povezan sa ritmom svetlosti i sunca. Tako, hormoni koji su aktivni u toku jutra su kortizol, adrenalin, luči se insulin posle obroka, glukagon. Oni utiču na procese koji su važni ujutru. Ukoliko ih mi ne stimulišemo pravilnim obrokom, pravilnim buđenjem, vreme buđenja, tečnošću i tako dalje, mi možemo da inhibiramo njihov rad. S druge strane, hormoni koji su bitno su aktivni noću su hormon rasta, melatonin, prolaktin. Oni opet imaju isto svoju satnicu, naročito su aktivni od ponoći, ukoliko ne legnemo na vreme, ukoliko stimulišemo svetlošću, neadekvatnom ishranom, kasnim večernjim obrocima te hormone, mogu naknadno da izazovu skladištenje masti i da otežavaju i redukciju, odnosno da poboljšavaju proces gojenja.
Koje su to pravilne navike, reći ćemo na kraju. Kako treba početi dan? Savet nutricioniste je da se dan počne, važno je da se ustane prvo na vreme, satnica koja se preporučuje od 6 do 8 sati ujutru. Prvo se stimuliše telo hladnom vodom, umivanjem, u toku, odmah nakon buđenja, a zatim se savjetuje rehidracija. Može se piti voda sa dodatkom limuna, cimeta, nane, može se piti blagi biljni čaj, čak i zeleni čaj je preporučljiv, zašto da ne, ali se savjetuje jedna do dve šolje, znači 250 ml do pola litra i to je adekvatna rehidratacija. Posle toga, oko 30 minuta, nakon toga se savjetuje prvi jutarnji obrok koji bi trebao da sadrži složene ugljene hidrate, znači integralne žitarice, druge vrste, znači žitarica, ne samo pšenica ili hleb, ne mislim uvijek na to. Zatim neki mlečni proizvod, ko podnosi mlečne proizvode ili zamenu za mleko, biljna mleka. Neku biološki vrednu namirnicu koja ima dosta proteina, može jaje, može u krajnjoj liniji neka prerađevina. I sa takvim obrokom počinjemo dan. On ne mora da bude energetski previše bogat, ali je bitno da je na vreme, da je odmah po ustajanju i da nemamo deficit energetski kad krenemo dan. Tako ćemo imati više energije, nakon 3 sata se može savjetovati neka voćna užina koja je uvek dobrodošla. Ali sigurno su ovo preporuke za kao jedan dobar primjer kako se započinje dan. Šta prvo privuče mušteriju? Vaš osmeh ili lepi proizvodi? Pa da vam kažem nešto, ljubaznost. Prvo ljubaznost na prvo mesto, pa sve ostalo. Trebamo da imamo ovde nešto da bi mogli da funkcionišemo. Lepa reč i gvozde na vrata otvara. Tako je, uvek tako bilo i biće. Biće, jeste. Kada završimo sa marelom, pravimo fantastično slatko, onda definitivno prelazimo na džem od kajsije. Jel ne može Srbija bez džema? Ne može, ne može. I koliko god da uzmu, ima mušterije koje uzimaju po 50-60 kg kajsije za džem i isto toliko dođu i ove godine da uzmu. Već su me pitali kad će da bude kajsije za džem. Ovo je sve rana sorta, ovo nije još za džem, bit će i toga, ali mnogo je manje rodilo nego prošle godine. Tako da sam ja prošle godine svima pričala, uzimajte i ostavljajte i za sledeću godinu, međutim... Oni vas nisu slušali. Pa, pojede se ipak, razumete me, zašto bi neko kuvao da očuva, nego da pojede, pa sad i sad će da ide tako isto. Koja je cena sada, kajsije? Od 100 do 200 dinara. Sve zavisi od mušterije. Sve zavisi, ne od mušterije, nego sve zavisi od kakav je kvalitet. Razumete me, ima ta malo i što nije prskana, pa je flekava, pa ima sitnija, krupnija, sve ima svoje. Kako tretirate voće i da li je teška proizvodnja? Šta je najteže da se proizvede? Kajsija, breskva, trešnja, višnja? Od svega najteže je jagodu proizvesti, zato što ona zahteva mnogo kopanja, mnogo rada, znači ona kad krene da se bere, tu nema, to je samo kičma da puca. A sve ovo drugo je lakše. I sitno voće, uopšte sitnije voće je teže i za proizvodnju i za branje. Nadnice su skupe, niko neće da radi. Svi vrdaju, svi nešto dobijaju. Ipak vi vašom rukom kad uradite to je to. Najbolje jeste, ali treba izdržati sve to. Da li vam je teže da budete u proizvodnji ili ovde na tezgi? Neki kažu da ipak je najteže prodati. Da vam kažem nešto, ja ovde imam i stolicu, vidiš, pored i mogu da sednem. Znači, lepo vam je. Jeste, a na njivi ne možeš da sedneš, tu staneš, bereš dok ne završiš, to ti je. I mnogo je teže seljaku nego ovde. Bilo koje trgovine je mači kašalj za proizvodnju, pravo da vam kažem. Dobro, i moraš da se rodiš za trgovinu. Ma moraš, tačno baš tako moraš, jeste. Moraš da voliš to što radiš, tako je.
Za sam kraj, šta imate da poručite našim dragim gledalcima? Zbog čega da dolaze na pijacu i to baš ovu... Nisam vas pitala, je li ovo za vas pijaca na Zvezdari ili Cvetkova? Ovo je Cvetkova pijaca. Ja na Zvezdari to nikad nisam rekla. Ovo je Cvetkova pijaca, iako piše svugde Zvezdara, Zvezdara pijaca, ja pričam Cvetkova. Treba da dođu zato što je to uvek sveže i nije prskano. Znači, to nije tretirano danas, juče pa brano, danas pa sutra prodavano, nego najnormalnije. Kogod dođe da kupi, zna da neće da se otruje, da neće da dobije alergiju. Sve znaju, znači, dolaze ovde zbog toga. I treba pametni ljudi da dolaze na pijacu. I vaša deca i vaši unučići jedu svi ovo. Hvala Bogu, jeste tako. E sad, da li nose ceger na pijaci? Retko ko. Malo stariji gospoda, muškarci, mislila sam na njih, oni nose cegere i svaka im čast, inače svi drugi samo kese i onda dajte mi dve, tri kese, pojačajte, pocepaće, pa poneste od kuće, ali neće. Neće, ili možda zaborave, nekad su u prolazu. Pa nekad su i u prolazu, i to si u pravu, nekad možda i zaborave, ali nekad... I mogu da se sete. Evo, apelujemo sada da ceger u ruke i trk na pijacu, Cvetkovu pijacu. Tako je, tako je. Ko najčešće kupuje ovde? Iz kojih delova grada? Ovde okoline ili dolaze iz nekih drugih delova grada baš da kupe kod vas? Pa ja, na primjer, dole znam, vozila sam jednoj ženi breskve za sok i kajsije. Ona je na Vračaru. Dolazila je ovde, kupovala kod mene godinama i onda je htela da uzme 50 kg kajsije i 50 breskve i ja sam joj to odvezla. Na veliko kada oni kupuju imaju i te mogućnosti, malo i popust date. Jeste, tako je. I to dobar popust. I vama lepo i njima lepo. Jeste. Mogu kvalitetan džem da naprave. Za džem je najvažnije da bude onako zrela. Zrela i slatka. Može da se kuva bez trunke šećera kad je skroz zrela, znači, ali ne ta sorta, nego sledeća jedna koja stiže, ona je izuzetno slatka, mnogo lepa kajsija i može da se kuva bez trunke šećera. Ja vam se od srca zahvaljujem za sam kraj, želim srećan rad, lepu prodaju, sreću u proizvodnji. A šta nas očekuje u nastavku sezone? U nastavku sezone nas očekuje kajsija i breskva. I na kraju završavam... To je apsolutno dovoljno. Jeste, i završavam na kraju sa grožđem, mušmulama i dunjama. Je li imate krušku? Ne. Nemate. Imala sam krušku, pa je napala neka bolest i to smo povadili i nemam krušku. Znači, ko ne zna šta je mušmula, da dođe ovde na Cvetkovu pijacu. Ko ne zna šta je dunja, neka dođe. Grožđe, dobro, za grožđe svi znaju. Svi znaju, jeste. Ali koju sortu imate grožđe? Imam tamnjaniku, hamburku, lisičinu i smederevku. Hvala vam puno od srca. Evo, pozivamo sve gledaoce da vas prate, da dođu naravno i da vas prate u nastavku sezone, da dođu da kupuju i grožđe i druge sorte breskve. Biće to i onako krupnije, lepše i sočnije breskve koje se odvajaju od koštice, što je najvažnije svima. Hvala i vama, dragi gledaoci, što ste i ovog jutra bili sa nama na ovoj divnoj Cvetkovoj pijaci. Sutra vas očekujemo na nekoj drugoj beogradskoj pijaci, a vi do tada ostanite u Zagro TV i posećujte naše divne beogradske pijace. Prijatno.